Ponovo sa prvog mesta futboleri Radničkog očekuju novog rivala. Još samo 5 kola ostalo je do kraja prvenstva Srpske lige Istok, a u nedelju nam u goste dolazi Car Konstantin. Na izgled lak posao, Nišlije su prikovane za dno tabele. To Bele neće prevariti, protiv Dunava su se već opekli, pa sigurno neće podceniti rivala. Mi sigurno jesmo favoriti, od toga ne bežimo, ne trebamo da se igramo neki skrivalice i da kažemo nešto što nije, realno jesmo sigurno i bolji i svi očekuju neku našu pobedu, ali do pobede se dolazi na zelenom terenu, što kažemo, ne u nekoj priči. Znači, mi moramo i protiv njih, kao i protiv svakog drugog, da budemo na nekom svom maksimumu i to ovi momci, nadam se, su shvatili da danas nema ništa lako i da niko neće ništa ti pokloni. Nego moraš onako da se dobro oznojiš za svaku loptu, za svaki aut, za svaki korner, da budu podrška jedan drugom kao što su do sad bili i da, i da jedino tako možemo da dođemo do pobjede. Posle dužeg vremena naš tim će u ovom meču biti kompletan. Pri čemu će neki od igrača morati da se pripaze kako ne bi dobili kartone i propustili naredne susrete. Stefan Ilić i Filip Stojanov ističu da nema podcenjivanja rivala, obećavaju veliku borbu i novu pobedu. Mi imamo neki imperativ pobede, idemo u svaku utakmicu, moramo da uđemo 200%, imamo tih nekih 5 finala do kraja i sve je na nama. Dobro se trenira, radimo, spremni smo za utakmice i nadamo se da možemo da pokažemo šta znamo. Moj utisak, kad mnogi nisu verovali u regularnosti, u vaše mogućnosti, vi ste verovali u sve to i ja kažem zbog toga ste prvi, da li se slažeš s mojim? Pa tako je, jeste, novi, kružili su neke priče, zlonamerne, kakve god. Ali mi smo radili, ćutali i gledali samo sebe i na kraju se isplatilo, eto, još, mislim, sve je na nama, ne odlučuje niko drugi, samo mi. Sada sve zavisi od nas, mora da ulazimo u svaku utakmicu 100%, u ovu utakmicu ulazimo kao favoriti, ali to prvo treba da dokažemo na terenu, da damo svoj maksimum da bi došli 3 boda. Neću vas da petljam, ja sam lično nezadovoljan brojem navijača, zaslužujete veću podršku, eto prilike da pozovemo ljude, nedelja, jesu gosti Fenjeraši, ali vi igrate ovaj futbol, ima šta da se vidi. Pa tako je, nadam se da će navijači ovog puta da dođu u što većem broju, nadam se da će i oni da vide da imamo neki cilj, da nam pomognu u tom cilju da se na kraju ostvari. Utakmica Radnički Car Konstantin igra se na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 16 sati i 30 minuta.